10 ljudi došli u epizodu i ljudi, danas ćemo igrati Clash Royale. Evo, ulazimo. Sad da vidite kako izgleda. Tako. Sad ćemo da igramo 5 betla. Gold chest mi se otvorio, sad ću prvo, neću da ne molim. 22 golda, 1 goblins, 1 archers i 1 spear goblins, to je ekstra. Main, 22 golda, 1 archers, bomber, opet to. Strele. Idemo sad na gold chest. 53 golda. 1 goblins. 3 goblinsa. 0 goblins. Ajde neka epic, da neku fairball. A da li je ovo moguće? Stavim da ih napišem. Snima se snima se poza JT. Evo, znači sve, ovo je sve da pozdravim. Sve ću ja pregledam. Poza sve. Clan chest treba još za jedan dan da mi izađe. Evo koji sam. 40. Evo kako mi izgleda dek. Nisam vidio da mogu da upgradem. Idemo u battle. Borimo se protiv ANAK. No, sve puša. I fuck. Lik level 3 ima ovoj. Evo ti ga na. Borite se, tako je. Ne. Mini PK, mini PK. Peko, možeš ti to? Ne može. Šta da bacim? Šta su to? Princ. Ne, ni bre. Izgleda da ću da pobedim. Peka ovdje. Idemo. Pobjeda. Yes. Pobjeda. Izvinite što malo čutim. Nema veze. 29 i... To je silver chest.
Da. Idemo da vidimo. Stavit ćemo Giant. Evo, kolis. Boj kakav ima dek. Brate, arena 7 li. A, 40 gledaj. Arena 3, gledaj. Jači od mene. 40. Gledaj, level 3. Arena 1. Idemo dalje. Dobro. Yes. Idemo. Stanite da stavim da mi se telefon puni. Što mi pušta? Neto. Le. Tek dobija. Znači moj napad ikada. Pazi to. Pa brate Jagi. Gotovo. Ljudi, gotovo. Skrši ga na mesto. Idemo dalje. Što ima? Zašto sam izbacio strele? Ole. On će me... Pazi, gledaj napad koliko ima. Ajde. Ajde, ubijte ga. Ne tamo. Sine. Ne. Gledaj ovo. A idi u đavo. Gledaj. Pazi ovo. Šta? Haha. Fuck you. Ali još hoću. Stani. Hoću izađem. Hoću iz battle da izađem. Lik level 3 baci Giant. Suka, pukne, gledaj. Stršija mi kul. A da li ovo? Hajde. Dobre. Mislim da neko hoće da se bori.
Aj nekog će čekamo malo. Da neko hoće da uđe. Ko hoće da uđe? Najskromno neću. Ajde odigramo još jedan i da završimo epizodu. Važno je da samo... I ja, gledaj. Ne! Kako njegova jača? Pazi ovo. Gotovo. A me izjeba lik. Gledaj. A ja bacio ovaj. Što da malo da mi malo. Mogu da poskupimo 60 ovaj. Kupit ću. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u sljedećem klipu.